Maja Marinković i Janju su se opet posvađali i sukobili. Maja je nastavila po starom i opet krenula da napada Janjuša. Zašto tako radiš? Opet mi to radiš namerno. Plakala je Maja. Opet mi to radiš. Ja ne mogu više. Ona opet hoće da sudara o staklo. Pomozite mi. Rekao je Janjuš. Zašto se ponašaš tako sa mnom? Što mi to radiš? Vikala je Maja. Ostavi me više, molim te. Vikao je Janjuš. Maja se nakon toga opet zaletela i udarila u zid glavom, kao što je radila više puta. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.